javi samo, ko ti radi u Smenskih? Javi mu da se čuo sa mnom i da može da se pravi. Ajde. Pa ne, rekao sam njima da se vidi, da se naruče neke koje znaš, svaki dan za cepu. Najzorni te spolje. To ako hoćeš, to kupi, nemam ništa. Da, da, da. Sve ostalo smo meni. Gordano se najezi. Na koje šaljere, koje... Koje, ovo? Pa nemam za te. Nemam. Ja sam kupio na eBayu, sad nama 3. $20 sam poštirinom su 3 ovo.